Okej nam je lep i najlepši deo grada, ali mislim da je Kej najlepši kada se održava kros, jer možemo da vidimo mnogo dece na Keju, možemo da vidimo roditelje i možemo da vidimo takmičenje. I danas zaista treba upućivati decu na sport, jer kroz sport mogu da dožive i ukus pobede i gorčinu poraza, mogu da osete i timski duh koji je tekako potreban i naravno mogu da vide da bez truda ne mogu da dođu do rezultata. Zbog toga lokalna samouprava poziva svu decu da se bave sportom, da koriste sportske terene, bilo da su oni u mesnim zajednicama, bilo da su u svojim školama. Mislim da Pirot ima odličnu sportsku infrastrukturu, sad imamo i bazen, za nekoliko dana, za 10-20 dana ćemo otvoriti i plivački kompleks i zaista pozivam sve da se bave sportom i da zdravo odrastaju.